U poslednje vreme nekoliko ljudi mi se žalilo da dobija neobične SMS poruke ili da ih nepoznati ljudi zovu da ih pitaju zašto ih takvim porukama zatrpavaju. Za javnost najpoznatiji slučaj jesu poruke koje je dobila predsjednica sudskog veća u predmetu atentat na premijera Srbije Zorana Đinđića. Odgovor je jednostavan i krajnje uznemiravajući. SMS poruku koja izgleda kao da je poslata sa nečijeg tuđeg telefona izuzetno je lako poslati sa interneta. To nam govori da je SMS postao sredstvo komunikacije kojem ne smemo verovati. Koliko je lako poslati takvu poruku, reći će nam Jelena Purković. Kada čujemo ovaj zvuk, neki od nas ostavljaju sve i bacaju se ka svom mobilnom telefonu. Stigla im je SMS poruka, mali elektronski paketić. Nećete biti mirni dok ga ne otvorite i saznate kakvu tajnu nosi. Dovde i možemo da govorimo romantičnim jezikom. Ali kada saznate sadržaj poruke, počinje realnost. Ali kakva realnost? Ako znamo da je u svetu elektronskih komunikacija svašta moguće lažirati, da li treba sumnjati i u autentičnost SMS poruka? Problem je u tome što je danas tehnologija toliko napredovala i običan čovjek ju toliko veruje da pre misli da je problem u čoveku koji tu poruku šalje, nego u samoj tehnologiji, odnosno u mogućnosti da neka treća osoba koristi broj njegovog pozivnika da bi poslao neku lošu poruku koja iz bilo kojih loših razloga. Ljudi generalno veruju SMS servisu i nema razloga da mu ne veruje. Naravno, u određenim slučajevima može se desiti da poruka koju ste primili bude zaista sadržina koja je krajnje neprimerena u odnosu na to ko vam je poslao tu poruku i tada može da se javi sumnja i treba da se javi šta više sumnja da poruka nije izvorno potekla sa mobilnog telefona vašeg prijatelja, poslovnog partnera, kolege i tako dalje. Nikada običan čovjek ne sumnja u to da li je poruka koju on dobija istinita ili ne, baš zbog toga što ima veliko poverenje u samu elektronsku komunikaciju, jer kako tehnologija napreduje, sve su manje šanse za grešku, bar tako misle obični ljudi. Sada da vidimo koliko je zaista teško poslati lažnu SMS poruku. Verujte, vrlo je lako. Ja sam probala. Na internetu prvo imate mnogo sajtova koji vam nude ovu mogućnost. Od vas jedino traži da se registrujete i platite ne baš malu cifru za svaku poslatu poruku. Otprilike 100 dinara. Ovo je taj formular. Prvo ukucate broj na koji želite da poruka stigne. U ovo polje možete da upišete neki lažni broj sa kojeg je navodno poruka poslata. Ja sam ovde sada otkucala tekst koji ne bi voljela da bilo ko pošalje u moje ime. Sada ćemo da pritisnemo send. U ovom trenutku me upozorava da za poslatu poruku i izvesne posljedice bi mogla samo ja da odgovaram. Međutim, prijavila sam se anonimno, tako da mi ništa ne mogu. Sada ćemo da sačekamo da poruka stigne. I evo, poruka je stigla sa istim tekstom koji sam ja napisala i brojem. Lažni SMS-ovi se, dakle, lako šalju. Služe za neslane šale, surovo poigravanje ili ozbiljne pretnje. Najvažnije je da razumemo da SMS nije bezbedno sredstvo za komuniciranje. SMS poruke treba proveravati na stari način kada god posumnjamo u njihovu istinitost. Međutim, i kada ne posumnjamo u njihovu istinitost, odnosno dobijemo informaciju za koju očekujemo da je tačna, ukoliko ta informacija nama nosi neki veliki značaj, odnosno na osnovu nje mi odlučujemo o nečemu vrlo važnom, potrebno je za svaki slučaj na neki klasičan način, znači preko poziva najčešće tim samim mobilnim telefonom, gde kada nam se osoba s druge strane javi, mi samim prepoznavanjem glasa utvrđujemo i proveravamo da li je poruka koju smo dobili tačna. U slučaju da posumnjate da vam je stigla poruka koja na izgled potiče od osobe koje verujete, koja je poznata vama, a nije po sadržini adekvatna, u kojoj se možda, jednostavno ako postoji jedna zdrava doza sumnje u njenu sadržinu, ja predlažem da se obratite svom mobilnom operateru. Znači, on će jedini moći da proveri autentičnost te poruke u smislu da vidi kada je ona poslata i sa kog mesta je ona poslata. Tako da je neki drugi način zaštite je teško primenjiv. Ništa novo pod kapom nebeskom. Kao što vidimo iz klasične literature, podvale u komunikaciji postojale su od kako se ljudi međusobno sporazumevaju.
Nekada vam je za intrigu bilo potrebno veliko majstorstvo. Danas je dovoljna samo zla namera, nekoliko brojeva telefona i pristup internetu. Prema tome, mobilni telefon nije prijatelj kome treba bezrezervno verovati, a SMS naročito nije sredstvo za poslovnu komunikaciju i nijednu odluku u životu ne treba doneti samo na osnovu primljene poruke.